Samo mi je taj period došao da jednostavno mi je ovako lepše sad trenutno. Da sam sebe negde, opet ti kažem, malo sam se izgubio, znaš ono, polupao sam ja posle svega i onda želim je malo sebe da pronađem u nekim stvarima, jer ima lepih devojaka stvarno. Koje? Pa ne mogu sad ih nabrajam, ali... Pa moraš da mi kažeš da ne mogu stvarno, zato što to nisu moji... Uopšte mi nisu zanimljive na neki način. Mogu da kažem da su lepe ovako, ali da bi bio sa njima ne. Jer previše su proste, nekako da kažem, znaš. Previše su proste, previše su... lake, previše dozvoljavaju sebi neke stvari. Uglavnom su bile zamerke, naravno, imao sam ja situacija i neko oblačenje koje vremenom... Znaš, ono, ja sam na početku svake veze, kažem, jako ljubomoran, a nisam jako, ali sam ljubomoran na neki način. I onda kada prođe neki period, kada ja prihvatim to sve ili ne znam ja, dobim poverenje, nisam posle ljubomoran, ne volim vulgarnost, znaš. Ne volim kada se izbaci sise ili da se vidi dupe, da, znaš ono, ali najlepše mi je kada vidim devojku da je obučena, na primjer, da ima rolku, da je u rolci, da, bez vezanja, da je u rolci i da neko iz nje izbija taj neki seksi pil i ta neka energija,